Sa susedima smo se izmirili, pružili ruke jedni drugima, neku reč izvinjenja i s druge strane aktivno radili na kreiranju novih šansi. Zajednički nastupamo sa nekim kompanijama na trećim tržištima i tako će biti i u budućnosti. Na kraju svi zajedno želimo da budemo članica Evropske unije. Zbog čega? Pa baš kao i naše rumunske komšije zbog svojih građana, bugarske komšije zbog svojih građana, Hrvati koji ulaze sledeće godine u Evropsku uniju, mi hoćemo isto zbog naših građana da postanemo članica Evropske unije. Osvojili smo status kandidata što je promenilo ekonomske okolnosti u Srbiji, dramatično je povećan broj potencijalnih investitora u našu zemlju i to se vidi poslednjih dana. Volim. Dobar dan. Dobar dan.